vi u situacijama kad neko odlazi, čovjek treba se setiti smešnih situacija. Znači, Momčilo je moj drug iz gimnazije, član Riblje čorbe. Gile je moj dečko i Gile ima grupu Hipnotisano pile. I Gile, ja zamolim Mocu da malo čuje Gileta, jer se oni spremaju za neku palilovsku olimpijadu kulture koja nosi fenomenalno snimanje dve stvari u studiju 6. I nadrealna je situacija, mi sedimo svi u poslastičarnici Zlata. To je jedna od kultnih poslastičarnica koju je neprijatelj slušio tamo u Maršala Tita Kralja Milana, već tamo zida neki futbaler, neko ludilo i sve je to porušeno. Mi tamo sedimo, pevač Giletove grupe Hipnotisano pile je Bojan Banović, koji je debeljuškast. Bojan je čuven po tome što je njegova mama bila direktor Zavoda za zaštitu spomenika kulture koja nam je razvalila Knez Mihajlovu i napravila ovo što se vi sećate za Knez Mihajlovu, a trolejbus i sve ono što mi pamtimo, to je otišlo u istoriju. I Bojan, recimo, kasni zato što ga mama ne pušta da krene, ali nije pojao jagode sve koja mu spremila. Dakle, Saša Banović je bila ozbiljna, onda je išla s mojom mamom u drugu žensku. I Bora se tu pojavljao, nemam pojma kako, ali da ga je Moca doveo i objašnjava Bojanu da on ne može da ima karijeru kao pevač, jer mu nedostaje da se opredeli. Kako da se opredeli? Pa on je debeljuškast, ali da bi bio slavan mora da bude debeo. I Bojan, pošto nema šanse da oslabi sigurno, onda on treba da se uguli 20 kila. Bora tad nije tako mnogo popularan, to je taj prvi njihov album. Hit je bila Lutka sa naslovne strane, sprema se taj drugi album. I mi tu slušamo nekog nesrećnog čačanina koji završava produkciju i koji priča budalaštinu da Bojan... Stvarno ste to prvi put pomislili kad ste ga videli? Pa naravno, šta biste vi pomislili? Znate, kaže Bojanu debeljuškastom da treba se uguli 20 kila, zar nije nerealno? Jeste. Ali u kontekstu toga da sad posle imate Bajagina svedočenja, on je vrlo planski pravio Riblju čorbu, ali nema iskustva u pređašnjim grupama. I on je, recimo, znao da neće da uzme klaviristu u bend, da ne bi ličio na Bregovića, nego da će uzme drugu gitaru. I onda je Rajko Kojić doveo klinca Bajagu, koji je valjda svirao u grupi TNT, tako nešto u Zemunu. Bajag inače nikad nije pevao na ekskurzijama, samo da znate, nije glasa puštao. I tako Bajaga postane član Riblje čorbe u našu drugu Beogradsku, koju su ukinuli, mislim, ludaci. Druga Beogradska gimnazija Ivo Lola Ribar ne postoji jedina. To je sad filološka. Ajde, važi na zelenom vencu. Kod nas su se u dvorištu prodavale farmerke i svi su dolazili da probaju, jer tam nije bilo farmerke u prodaji. I u našu gimnaziju, prvi razred gimnazije usmerenog, dolazi Banana, gitarista električnog orgazma. Dolazi moj glavni odgovorni urednik Srđan Bošković, koji sedi s njim u istom odelenju. Dolazi Đola iz Paste Zizi, koji se na naše zgražavanje buši špenadlama. I Bajaga svira u Riblju čorbi. Mi smo svi u fazonu, da li si prijatelju, normalno, šta ćeš ti u čorbi, nije to tvoja priča. Ali on je teo da ima veliko iskustvo i zaradi kintu, pa smo mu oprostili. E, tako mi doživljamo Riblju čorbu. Vi morate da razumete da neki senzibilitet tadašnje rock scene u Beogradu je drugačiji od onoga što je popularna rock muzika. Znači, mi ne slušamo Tunel. Mi ne slušamo više Bijelo dugme. To smo prevazišli u ranim razredima gimnazije. Mi ne slušamo Smak. Mi ne slušamo Riblju čorbu. Mi se lagano pod uticajem studije Bass Lobe Konjovića okrećemo ka panku. Mislim, taj Đola iz Paste Zizi, on je postao neki dobar video dizajner, montažer. On je čovek stvarno probušio obraz i gurno špenadlu u prvom razredu gimnazije u dvorištu druge Beogradske gimnazije na Zelenom vencu. Znači, to je to jedno drugo vreme koje je samo po sebi iznedrilo neke vrednosti 80-ih koji su sada za vaš istorija, a za nas su bili doživljaj iz gimnazije. A kako biste onda opisali te etape? Evo, kao što ste napomenuli da ste prvi put Boru videli, tada ste mislili da priča apsolutne gluposti u tom trenutku. Šta biste vi mislili sada vama neko kaže da bi ja bila mnogo veća televizijska zvezda da sam imala 20 kila više? Ali kako biste onda dalje opisivali etape? Kako je dalje tekla njegova, zapravo kako je započela njegova karijera i tekla dalje? Kako je vi vidite? Pa, pošto sam rekla da pričamo one anegdote, ali se treba smijati kad neko umre. On je bio u vojsci. Dobro. I došao iz vojske, izašla je druga ploča. Ja živim u 7. jula 1. u kući i imam neku blentavu Irenu koja je bila predložak Novaku Novaku da napravi lik Tine u pozorištu kući i dolazi Bora. Bora obučen
kao potpuna budala. Znači, ima sirogojno džemper, šešir, on je miđu se sav se nakitio, ima neki tanušan sako od ozgo, neko je već predzimsko vreme. Irena, prava mađarica, kao iz Glembajevih, ona mađarska guvernanta, otvara ta teška vrata, vidi njega i razdere se, imala jeziv glas, kaže, Dubravka, tražite neki kreten da ga pustim.